Dobar dan, dobrodošli na konferenciju za štampu pred utakmicu između fudbalskog kluba Rad i fudbalskog kluba Smederevo. Sa nama su danas šef stručnog štaba Marko Nikolić i naš štoper Uroš Vitas. Dobar dan svima, sutra nas očekuje ovde na našem stadionu utakmica trećeg kola protiv Smedereva. Radi se o veoma teškoj i veoma važnoj utakmici za nas. Teško je iz više razloga, pre svega, vremenskih uslova koji su zaista na granici vanrednog stanja, ali apsolutno nikakav alibi u tom smislu nećemo tražiti, jer kako vreme bude za nas, tako i za našeg protivnika, to je opšte poznato. S druge strane, dolazi jedan iskusan, dobar tim, predvođen trenerom koji je dugo radio u ovom klubu, poznaje igrače, sigurno ima dodatni motiv da se dokaže na stadionu na kome nekad igrao i stekao afirmaciju kao trener. U krajnjem slučaju zabeležili su jako dobar rezultat u prvom kolu u Novom Sadu, 0-0 protiv Vojvodine, a onda doživjeli jako težak poraz na domaćem terenu i ja očekujem da oni sasvim sigurno pokažu reakciju u odnosu na taj rezultat ovde na našem stadionu i to su sve razlozi kao i kvalitet njihovog tima zbog koga smo ove nedelje podigli, da kažem, nivo neke pozornosti posle utakmice sa Zvezdom na maksimum. Jednostavno, dobro smo počeli sezonu, dobro smo se pripremili, međutim ta dva početna rezultata će dobiti svoju punu težinu samo ukoliko napravimo dobar rezultat sutra protiv Smedereva ovde na Banjici. Teo bih da dodam još i da ono što sam rekao i pre prvog kola, to je da je liga takmičenja na duge staze i da ništa dramatično se ne događa u situaciji jednog ili dva neka neplanirana rezultata, međutim sada imamo jako dobru šansu da se odmah na startu pozicioniramo u sam vrh naše lige i apsolutno smo se pripremili na način da tu priliku ne propustimo. Svesni smo težine zadatka koji nas čeka, jako respektujemo protivnika, ali isto tako kao i pred utakmicu sa Zvezdom i sve ostale, verujemo u sebe, svoj rad, svoj kvalitet. Ukoliko zadržimo nivo discipline, taktičke, ukoliko voljni moment bude kao na prve dve utakmice i budemo to radili što inače radimo 90 i još koliko preko bude minuta, bez praznih minuta, bez praznog hoda, sa puno, kažem, motiva i sa jednom vanrednom željom, mislim da imamo dobru priliku da zabeležimo još jedan dobar rezultat. Očekujem, uprkos, kažem, ovakvom vremenu, jednu dobru posetu, jer mislim da smo to zaslužili svojim igram ova prva dva kola, a podrška nam je jako potrebna. Podrška nam je potrebna, publike i navijača, i pozivam sve ljude koji imaju bilo kakav odnos prema fudbalskom klubu Rad da prepoznaju moment i dođu da podržavaju mlad tim koji, čini mi se, jednim svojim stavom na terenu i odnosom prema igri, u krajnjem slučaju kvalitetom koji pružaju na terenu, to apsolutno zaslužuje. Složio bih se sa trenerom da nas čeka jedna jako teška utakmica protiv jednog dobrog protivnika, iskusnog. Imamo mladu ekipu, imamo dobar rezultat iz prva dva kola, samopouzdanje je na najvišem nivou i očekujem pobedu, naravno sutra, daćemo sve od sebe kao i do sada. Pozivam navijače da dođu u što većem broju da nas podrže, bez obzira na ono što se desilo na Marakani kada su izašli. Nadam se da će sutra doći u velikom broju i da će nositi ovu mladu ekipu i kojoj je potrebna jako podrška navijača. Hvala. Apsolutno ne, jednostavno, kažem, to je možda i jedan od kvaliteta ovog jako mladog tima, ali to je da mi smo apsolutno svesni da ništa nismo uradili. Ovo je samo jedan lep početak, a kao i u svemu drugom u životu mnogo je važniji kraj, odnosno kako se priča završava nego kako počinje. To što smo knjigu otvorili na lep način, to je dobro za sve nas, za ambijent u kome živimo i radimo, ali mnogo važnije od toga kako će se završiti tamo negde krajem maja. Tako da svaka sledeća utakmica je novi izazov za nas i svako onaj ko bude pomislio da smo nešto veliko napravili, tu smo mi svi stručnog štaba, ja prvi među njima da to u korenu isečemo. Tako da, pogotovo naša jedna mladost i jedan polet koji imamo nam ne daje to za pravo. Ja sam rekao da smo jako nezgodan tim i uprkos toj mladosti imamo određeni kvalitet, imamo kvalitet igra, ali samo ukoliko smo uvek na svom maksimumu. Biće dosta posla, znate šta, bilo je posla i protiv Zvezde. Očekivali smo svi da će biti mnogo teško i ulazimo u utakmicu sa velikim ambicijama, a opet sa jednom dozom ne straha, ali recimo opreznosti. Znači svakako da ćemo mi obratiti pažnju na najiskusnije igrače tog tima, znamo odakle prete, znamo način, ne 100%, ali znamo jedan deo njihovog tima i znamo način na koji igraju.
Tako da spremili smo utakmicu, bit će teško svakako, kao i na svakoj drugoj utakmici, daćemo sve od sebe i probat ćemo da zaustavimo taj njihov napad i borit ćemo se našom mladošću protiv njihovog iskustva.